Ćao! U ovom videu ću vam pričati o četkicama koje možete kupiti u Aleksandru, odnosno Aleksandar Cosmetics, Teodora Cosmetics. Tako da ove četkice su kupljene na raznim lokacijama u Novom Sadu, ali u suštini sve su one Aleksandar Cosmetics četkice. Ja imam Kaline i Blašove, odnosno to su te četkice koje su dostupne u Aleksandru. Evo koliko ih imam, znači imam i za lice i za oči. Kaline su po pravilu nešto skuplje nego Blašove, zavisi sve od četkice, od njene dlake i veličine četkice. Dakle, cene variraju, ali sve u svemu su strašno povoljne. Tako da, evo krenut ću od Kalinih. Dakle, ove dve Kaline četkice su za obrve, one su apsolutno iste, samo postoji razlika u ceni. Čini mi se da je razlika u ceni nekih 100 dinara. Ova je naravno povoljnija. Što se tiče samog kvaliteta ovih četkica, ovo je stvarno super. Znači ja četkice za obrve, ove u stvari angled liner brushes, imam više, znači nekad ovih četkica imam duplikate, odnosno imam po više njih, zato što su stvarno jako dobre. Stvarno su omogućili da svaka devojka može da ima četkice za šminkanje, što ja jako cenim, zato što mislim da je mnogo bolje šminkati sa četkicama nego prstima. Dakle, ova žuta, odnosno četkica koja je drška od bambusa, je broj 404, a ova Kalina koja je kao iz professional linije, zna, 504. To su te dve. Zatim imamo ovu veću četkicu za senku, zove se Eyeshadow 313. I ova četkica je okej. Okej nanosi senku, ali može tu i bolje. Ovo je pre za neki highlight, za nešto tako što je na maloj površini i možete tako da malo kao i blendujete. Znači, bolje je za tako nešto nego za nanošenje same senke. Ali također super stvarčica. Zatim, manja verzija ove četkice od malopre, u pitanju je Eyeshadow 315 i ona je mnogo bolja da nanesete senku na kapak. Znači, ako vam treba crna, ako vam treba neka tamna ili jako jarka boja, znači koristite pre ovu četkicu nego onu. I dakle, ove sve četkice koje sam do sada pokazala su od sintetičke dlake. Zatim imamo najnoviju četkicu koju imam, u pitanju je Shading 505 od Kale i ovo je fantastična četka. Znači, ova četka za ono čupakovanje senke je genijalna. Upravo sam se sa njom šminkala i jako sam zadovoljna, mislim da je ovo sjajna četkica. Ona jeste nešto skuplja nego ove ostale, mislim da je cena oko 500 dinara. Ali prirodna je dlaka u pitanju, a prirodna dlaka svakako nanosi mnogo bolje nego sintetička dlaka pigment, odnosno senku. Tako da je ovo svakako nešto što je dobrodošlo u vašem neseseru. Zatim prelazim na četke za lice. Imam ovu Kala Angled Contour 302. Četku koja je sintetička dlaka, mekana je, nežna je. Dobra je za bronzer, ali za rumenilo i nije baš. Razlog tome je što malo ume neravnomerno da nanese to što nanosite njom, te pudereste proizvode. Ali u svakom slučaju je sasvim pristojna četkica i takođe za te pare mislim da u suštini i ne može bolje. Prosto poredim sa nekim mnogo skupljim četkicama i onda naravno da postoji neka razlika, ali sve u svemu, ako tražite povoljnu četkicu za bronzer, svakako je super izbor. I zatim imamo ovu Deluxe četkicu, zove se Deluxe Powder četka, nemam broj jer se izbrisao, ali sve u svemu najveća Kalina četka za puder. Što se tiče toga kako ona radi, radi odlično. Jedino ko ima izuzetno masnu kožu, kome treba jako puno matiranja,
ne bih preporučila ovu četku, ali svim ostalim, znači ja ovu četku obožavam, obožavam s njom da matiram lice, mekana je, divna je, kvalitetna, znači sve ove četkice su stvarno toliko kvalitetne, niti se linjaju, niti, mislim, iako otpadne koja dlačica nije strašno, ali ovaj, imam ih neki duže godinu dana i mislim, ako meni služe i traju toliko, vama će sigurno 3, 4 i 5 puta više. Zatim, također Kalina četkica Complexion 304. Ovo je kao duo fiber četkica i ja s njom nanosim i tečni puder kad sam raspoložena i rumenilo. Odlična četka za obje od te dve stvari. S njom nećete postići veliku prekrivenost zato što duo fiber četkice jednostavno to ne rade, ali kada koristite tečni puder, ali ja jako volim da koristim baš zato što ja ne volim puno pudera na svojoj koži, tako da je ovo super četkica ukoliko delite moj stav. I zatim prelazim na blašave četke. Prvo ću da pokažem ovu broj 32, što je, sad tamo piše da li piše za mineralni puder, ja je koristim za tečni puder. Ovo vam je, znači, ukoliko tražite povoljnu varijantu, one Sigmine F80, u poređenju sa njom skroz prihvatljiva, naravno, postoji malo neka razlika, ali ovo super radi posao i ovaj, za puder tečni je fantastično, mislim da nema bolje, nju možete umočiti čak i u medicinski benzin i ona se neće raspasti, što je fascinantno. Mekana je, divna je, lako se pere, sve što možete poželiti i stvarno za te pare, čini mi se nekih 500 dinara, jel može bolje, bukvalno, da li može bolje. Preći ću na broj 12A. To je kao četkica za korektor i u stvari ne znam zašto je, ali ja sam je uzela s namjerom da je koristim za korektor zato što liči na onu Real Techniku Dome Brush s kojom stalno vidim Nick i Sam Chapman kako korektor stavljaju. Međutim, ja imam jako, znači jako tu puno kože i ja to kad koristim tako, meni to ništa ne radi. Ali, eto, u svakom slučaju ovo je jedino koje ne koristim, znači pre bih se tako eto izrazila, ne da je ne preporučujem, nego stvarno samo nju eto ne koristim od ovih četkica. I zatim prelazim na Pencil Brush, odnosno 65E. Ova četkica od Blusha je fenomenalna, znači ova pencil četkica je meni čak i bolja od Sigmine pencil četkice. Znači za ovde dole ispod, za u pregibu kapka. Znači, stvarno fantastična četkica, prirodna je dlaka u pitanju, tako da tim je stvar bolja. Ja uvijek više volim od prirodne dlake četkice. Za sve što je praškasto volim prirodnu dlaku, za sve što je kremasto ili tečno, sintetičko i tako u principu to je neko pravilo jel, i za same četkice. Tako da ova pencil četkica je genijalna. Zatim imamo četkicu 19B, blašovu. Ovo čini mi se da je kao za usne, znači za ovaj karmin i sjaj četkica. Međutim, ja mislim da ona prevelika za usne i mislim da u stvari da je pre svega i predebela za usne. Ali ono zašto sam je ja kupila jeste za ispod, znači za donji kapak, za senčanje donje kapka i za smađovanje linije na gornjem kapku, jer, jer je za to fantastična. Gledala sam neki video, davno je to bilo, kako se radi ona olovka tehnika, šminkanje oka olovkom olovkom i, i onda se ona, znači olovka se onako istrtkava i onda se sa četkicom ovog tipa razmazuje to i ovo je super, znači ova četkica je odlična, odlična. Zatim još jedna od genijalnih četkica, u pitanju je 16A, to je takozvani short shader, služi za senčanje donjeg kapka. Obožavam ovu četkicu, bolje mi od Sigminog
short shadera i prirodne dlake u pitanju, mekana je, odlična je, fantastična četkica. Zatim, omiljena četkica za eyeliner, u pitanju je izbrisalo se. Izbrisao mi se sada ovde broj ove četkice, ali ostavit ću dole u opisu videa, tako da pogledajte za broj ove četkice. Ovo je kao za eyeliner, kao za nekog ko ima više iskustva i želi tanju, precizniju liniju, želite i samu, znači da je sama četkica manja. Ja sam videla jedina kada je tako manja četkica, jeste MAC-ova za eyeliner. Međutim, ne pada mi na pamet da dajem 4000 za jednu minijaturnu četkicu. Tako da sam potražila u Aleksandru zamenu za to i pronašla ovu i oduševila sam se. Odmah sam uzela još dve, znači sutradan sam otišla i kupila još dve četkice. Odlične, znači odlične. Zatim, takođe, još jedna četkica koja me oduševila jeste Blašova 10B četkica, u pitanju četkica za usne. Ova četkica je fenomenalna. Ove četkice su stvarno jako dobre, ja ih ne bih koristila da nisu, niti bih pričala njima dobro da nisu. Tako da, eto, još jedna četkica koja je sjajna. Još jedna nova četkica koju imam od Blaša, tako da nisam, znači, imala jako puno prilike da je koristim, ali ono što sam iskoristila, mislim da je sjajna, jeste četkica 14B. Ona je kao za blendiranje. Ova četkica je od prirodne dlake i odlična je. Znači, za blendiranje odlično blenduje, odlično nanosi senku, prenese, znači, ono sa četkice se prenese na kapak. Odlična četkica za blendiranje za da li može biti realno 200 i nešto dinara. Mene samo fascinira koliko su one dobre za tako malo para. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vas nisam mnogo udavila, ali mnogi ste mi tražili da napravim neke te kao povoljnije četkice s povoljnim šminkom, nešto takav video, tako da nadam se da sam vam ispunila želju. A i takođe jako bitno, moram da napomenem, zato što znam da mnogi devojke to ne rade, jako je bitno održavati higijenu četkica i prati ih redovno. Takođe, i ako vi znate neku od četkica koju nisam spomenula ovde, a da je dostupna Aleksandru, preporučite mi dole u komentarima, molim vas. Volim jako kada kupim dobar proizvod za male pare, tako da svakako vas molim da mi napišete koje još četkice vi volite i koje su se vama pokazale kao dobre. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom narednom. Ćao!